Hajde, hajde, hajde! Ne! Da! Da! To! Pobedio sam! O, ne! Alex, zvono, hajde da proverimo! Hajde, pogledajmo! Da vidimo ko je to. Da. Odakle se to pojavilo? Ne znam. Idemo odavde, brzo. Idemo unutra, Alex. Okej, hajde. Hajde, hajde, brzo, brzo! Požuri, Jasone! Alex, imam plan! Reci mi! To je odličan plan! Hajde, idemo! Savršeno! Moj red! Idemo! Ti idi tamo, a ja idem ovamo! Okej, ja ću onda da čuvam leđa Alexu! Okej, vreme je da stvorim lavu. Jasone, hajde! Previše ih je ostalo, idemo unutra. Dolazim, Alex. O, lava! Ima još čudovišta unutra, Alex. Idemo tamo. Sakrimo se. Okej. Hajde, Jasone, dođi, dođi. Sakri se ovde. I dalje izlaze iz televizora, Jasone. Okej, moramo uzeti daljinski i ugasiti TV. Prestaće da dolaze. Okej, okej, hajde, idemo. O ne, jure me! Oni dolaze! Jasone, hajde! Nazad! Ha! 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 Idemo, idemo! Ha! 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 Završi ga! Wow, jej!